Milanovića. Ćao svima ljudi i dobrodošli svi u moj novi video na ovom kanalu. Danas sam tu sa... Jankom, lol. Ljudi, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo... razmeniti... ključeve, što znači da 24 sata menjamo auto. Jeste. Lol. Već si me ispitao kako se vozi moj auto i tvoj ne znam uopšte kako se dobro. Vozi. Ne znam ni ja, ali to ćemo ljudi da učimo u toku ovog klipa. Učimo. Zastava, koje nezavisne države? Zastava. Znači, ljudi, vozimo, menjamo auto na 24 sata, tako da ako želite nastavak da menjamo život na 24 sata, obavezno ostavite like. Koliko hiljada lajkova za nastavak klipova? Pa ajde, recimo 40.000 lajkova. Evo, 40.000 lajkova, ljudi, i odmah ćemo snimati sutra klip Menjamo život na 24 sata. Tako. Ja radim šta radi Ana, a ona radi šta radim ja. Lol. Lol. Tako da, ljudi, hoćemo da krenemo? Ništa, evo tebi moj evo auto. Evo ti bazuka. Ali ovaj prijezak, ljudi, vidite, bazuka, o čemu pričam. Lol. Ide ovako sad. Idemo, prvo ja objašnjam tebi kako se vozi moj auto, pa dobro. Ti meni kako se vozi tvoj. I inače, nemojte gledati, moj auto jako je prljav, tvoj je za razliku od mog čist, ali odmah iza ima autoperionica, tako da ćemo ići da operemo auto. Vidimo se. Znači, ljudi, učim Anu kako se vozi moj auto, znači samo trebaš ubaciti ključ. E, prvo. Evo ovdje, ovo držiš, ovo kako. Pa ne za nazad, za napred. Ideš napred, a ne, uđeš, uzmeš i sada idi napred. Evo ovako vozi. Znači možeš da ležeš kao i možeš da voziš. No. Tu klikni. To je, ja mislim, maksimalno koliko može. Znači, ljudi, Ana je poludela. Inače, ljudi, ima problema sa paljenjem. To je nema, mislim, ja sam malo pre držao 15 minuta, sam onako drži ono vergla. Znaš što trebaš da znaš je da držiš ovo i držiš kočnicu, naravno. Dobro, držiš kočnicu, držiš to. A čekaj, šta je ovo? I to je, ne znam, ne može. Neutro. To neutro, to ne može. Ne znam što znači. Ovo je R Rickverc. To ti je Rickverc. A ovo je? To ti je poletanje. A ovdje ti je ako hoćeš da menjaš ručno, razumeš? Neću. Dobro, naravno. Hoćeš u drive običan. Da menjaš ručno. Da menjaš ručno, čuj mene. Znači, ljudi, laganica. Znači, ljudi, ovo je baš lagan auto. Znači, ovo može da vozi, brate. Ko je moj, može ajde. Viktor da vozi, brate. Ajde da vidiš. Ajde, ajmo da vidimo Anin auto. Kada ćeš da upoznaš sa Viktorom? Obećao si mi i sa Majmunom. Hoćemo za mjesec dana. A sa Majmunom možemo sutra. Obećao je, sam vam kada. Ja gledam kako se vozi Anin auto. Anin auto nije ni registrovan. Evo. Znači, inače, auto je, ljudi, urnisan. Nije, polomljen, brate, gledaj to. Znači sad možda neko da me startuje da sam kao ja udario. Stvari mi, ne radi mi brava. E, to je plus ne radi brava. Ali je tvrd, u stvari nije. Može da mi nego. Ne, nema, ovo će da mi bude mek. Pa i meni, jel. Ovo je neutral, to prebaciš kad završiš sa vožnjom. Ovako ti je... obično, jel? Voziš. A ovo je manuel, otprilike to. I ovo ti je rik. Ali polako jer mi malo mi je zelo. Okej. E, i da. Ne radi mi menjač baš dobro, i ako samo odjednom ti ubaci, ovdje ti sve piše. Kako ne piše? Upoljene su ti sve greške trenutno. Jer ovako ti stane, ja znam s ovim autom, ti ne znaš. Znači ako ti slučajno ubaci u neutral, znači ti si u sred vožnje, ono voziš 50... automatski sad? Ne, samo... ne, samo ga ovako i samo ga ti vraćamo. Dobro. Ja kad objašnjam. Znači, ljudi, uglavnom to je to, vidimo se. I ljudi, upravo ulazimo u auto i jedva čekam nego kad ćeš ti da se razbiješ sa mojim kolima. Da, baš će biti, ljudi, znači, ali ovo je pravi ženski auto, bez jebanci. Ovo je baš dobar izbor što je Ana uzela auto, ali ja ne znam da li znam da vozim ovo, ali okej. Okay. Pogledajte koliko sam ja isčukala, znači jadan moj auto, meni ga žao. Ima i sa strane ovdje, u greboti. Jo, ja sam navikala na svom auto, ne radi mi brava i kao moram da otvaram druga vrata. Najjače. Šta vam se desilo? Sam upalila? Jesi. Dobro. Kako se vozi? Ne znaš ti da voziš? Samo motor. Prvo se trebamo vezati, drugo što trebamo je da se odvežemo. Šalim se, prvo se trebamo vezati, ljudi. Znači, ja nisam vozio dugo. Ne, pa kako otvaram? Pa ne znam. Kako prozor otvara? Na prvo. Jel radi? Ne radi, evo. Ne radi. Ima 300 godina. Slušaj, ja te pratim. Da, lepši. Može, jel? Okej. Okay. Pratim ja tebe i nekad ćemo se onako trkati. Da. Biće trke. Biće trke svakako. Dobro. Ja sam uvijek za. Ovo radi, brati. Ovo ne radi, aha. Hoćemo da ga driftajmo? Može. Zašto? Pa ajde. Ja, a moj auto... Daj da vidim. Nikad prljavi. Je li iza mene? Jest. Dobro je. Čudan je auto, brate. Aha, pa ne mogu, sad moramo u Rickverc. Da.
Sjebat ću ovaj auto. Nije automatik, ovo ti je na menjač. Ovo je čudan auto, brate. Da. Mislim, ne vidim, udarit ću te. Znači, evo ljudi, kao što vidite, vozimo auto. Samo je, kako se zove, malo, mislim, dobar je ovo auto, brate, baš za devojke, ali mi je malo čudan, brate. Nekako, volan mi je, brate, za... kao da vozim konje. Vozim konje. Ljudi, ja ne znam, ali samo znam da meni ne radi menjač i stvarno se bojim da mu ne uđe u to neutralno. Ja sam mu objasnila, ali znači Janka, da li će se znaći, pitanje. Ali dobro, to je Janko, ne bi me čudilo da uzme. A ti se nisi vezao. Ček, nisi se vezao pod broj 1, sad će da mi pišti ovo. Ali ovo ne menja dobro, brat. Udarit ću ovaj desno auto. Vozi, budalo! Gledaj, Janka, molim te, ja ne mogu da... Znači, on meni mnogo smeša. Zapalit će se. Smrdi. Nije se zapalio, valjda. Jel' osjećaš? Vidite kako sam ja dobra osoba, sve puštam pešake. Gdje on? Vidi ga. Pravi kolonu. Odvalit će me neko. Znači ljudi, ovo je kako se zove čudno, ovaj Fiat Punto će nas odvalit. Sad ćemo da stanemo u drugu traku. Evo ga, zaobilazi me. Hoćemo da se trkamo. Ajde. 3, 4, 2, 1, sad. Kako mu je auto spor. Pa čekaj, nije fair, on mi je ispred. Ovde gas ne radi, majke mi. Ovde gas ne radi. Bravo, pun gas. Brate, pa pešaka bi brže trčao. Šta, mislim da će prodati meni auto, pošto se meni auto mnogo sviđa. Vidi ga. Još je plav, moja omiljena boja. Da se jebanci, pešaka u stvari nije da hejtujem auto ljudi. Ana mi je devojka, znači ovo je dobar auto poprilično za žensku osobu. Razumete, šta će njoj brži auto? Da je ovdje da skrene negdje, brate. Na crveno. Jao, brate, crveno. Znači ljudi, nisam prešao na crveno, bilo je žuto. Na žuto. Kaka budaletina! Mojim auto bi prešao na crveno! Vidi ga. Au, druže. Ajde, trkamo se. Hoćeš? Trkamo se, ajde. 4 sat. Znači moj auto ostao nazad. Jadan, nisam. Mi se zapalit pre nego se ti da poleću. Gle. Au, druže, ode felno. Koliko mi je spor auto? Loš menjač. Voz. Aj, gas. Gre ovo, te žao. Jadan moj auto, vidi. A inače, ljudi, vi ne shvatate, ja dam gas, on i dalje stoji u mestu. Znači, to je nevjerovatno koliko me to nervira. Jedino bi zbog toga kao kupila neki sport. Hoćemo da stanemo na ovim autobuskim tramvajima, da ih pitamo za vožnju. Opa! Ima i toga, a? Znači, naravno mu svira. Sviraj. Slabo svira. Gle? Ja ću stisni. Kako se ova parkira? U rikvrci, ovo? Uff. Voli me stomak. Grinč. Idemo ljudi da operemo auta. Pokrećemo ga na krov. Jel' peremo auto? Peremo ljudi, znači Ana će da pere moje auto, a ja ću da perem Anin auto. Ej, neću penu, hoću. Pa mora da se ovo skine bar, mora pere. Ne, ono da prst... Mi se to vrena. Ti si dole stopa. Simima, molim ti. Ode vreme, ode vreme. Pa što neka... Ajde, volim ti vreme. Neću da ti ispravim. Ovako pravi. To si ti prava. Možete isprobati trend na TikToku sam vidio. Može, jel? Samo da ima ljudi, jedan trend sam vidio na TikToku da imamo da radi. Da imam još jednu pušku radio. Hajde ti probaj. Moram se hoći čak. Radi, daj mi. A to mislim da dete od 10 godina koji ima 10 kila može da poleti. Znači ljudi, sad perem Anin auto. Ali ti, sada ja uživam, gledam. Sad ćete vidjeti profesionalca. Dani, ali meni su uništili auto bili farbom. Tako je, mali auto, kao da si ga izbog lopči. Reši ti to lepo. Šta se da radi? Slušaj, sam imaš manavicu.
Ma četke, brate, četka! A, u druže, ovdje treba ona sundjera s onom žicom. 2000 years later. Kako mi je omiljena jacina bila! Ali ovo je, ljudi, ovaj auto nije pran, ja ne znam koliko. E, skino si mi farbu! Farbu? Da! Ovaj auto nije operan, brate, gle ovo! A, u druže, pa bravo! Ode znak. Nastavljamo put, tako da sad ćemo ići, šta da radimo? Idemo negdje da jedemo? Idemo da jedemo. Šta? Neće da upali, majke mi. Hvala. Jao, ljudi, ali dobro, snašli smo se, što hoćete? Jeste da smo mokri, ali dobro. Šta sad? Lagano. Znači, pre 10 godina kako bih želio da se vratim fudbalu? Znači, ja sam ljudi trenirao fudbal 10 godina, ali me trener nikad nije pustio da igram ono u prvu postavu, a ne znam što. Ništa, ljudi, idemo do restorana pa vam se onda javim. Kako si ti debil, Čino? Ja debil? Da, nisam ispustio ručnu, smrdi mi auto. Pa i to je za ljude, braćo. Koji zna kad žensko vozi auto? Naravno, prelepo. Prelepo, stvarno prelepo. Ljudi, obavezno ostavite like ako želite nastav ovakvih klipova. Ljube vas, jambu jambu. Ljudi, ja sam se toliko navikla da vozim ovaj auto, inače došli smo čak do McDrive-a, pošto nemamo nikakvu drugu ideju što bismo mogli da jedemo. Ozbiljno! Proći na francuskom. Ne, zdravo! Dobar dan, može jedan, ajde ti, sorry. Cheeseburger, ajde, priča. Jedan cheeseburger? Da. Ali mi našto ga... Ne, brdo, ostavim, ja sam ja malo prije. Jedan meni cheese, sorry, jedan cheeseburger. E, ajde, ajde pokušam onaj trend. Ana! Za pić Coca-Cola? Može, ajde. Coca-Cola. I, samo sekundu, izvinite. Šta hoćeš? Ja ću me eksprodati. I jedan triple cheese, obrok. Za piće? Coca-Cola, isto mali, mali obrok. Eto, važi. Halo, jeste čujemo? Ne radi vam mikrofon. Nuggets, 9 nuggetsa obrok. Ima li rakije? Rakiju možete. Dobro, dobro, može. Rakiju, ali imate rakiju? Nema, dobro, nešto. Vidimo se, prijetno. Kaži ti da sviriš i ti, tri puta. Eto ti, zdravo. On tamo ubio. Da, recite mu slobodno. Jel ima rakije? Nekakve rakije. Nema rakije? Ja ću ovako da vozim sa svim novim, nije počekaj. Ja ne mogu njega, vidi ga, vidi ga, sveća se nešto! E, hvala! Znači, ljudi su postali, brate, neki to im ljudi, nego su, brate, postali sebični. Ja sa sve mekom na grlu. Ljudi, ja ću da poludim od ovog janka. Moj auto, otvoreni prozori, otvoren krov. Da. Parkira nepropisno, prolazi na crveno, hoćeš mi stignu kaznene, razumiješ? Nije, nisam ja prošao, to je bilo žuto, ljudi, znači ja znam da je bilo žuto. Ja uveren. Jel bilo crveno? Ljudi, bismo sjeli malo da odmorimo. Da. Trebalo nam je sat vremena u gužvi. Ja sam samo ovo uzeo da jedem. Kaže Ana, samo si to uzeo. Druže, ovo plus pomfrit plus ovo plus sok, znači neću jesu 3 dana. Pogledajte, imamo cijel sok. I ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Mi se nadamo da vam se svidio. Mi smo završili današnji dan. Obavezno ostavite like, subscribeujte se na naše kanale i vidimo se u nekom od sljedećih klipova. Ćao!